Dobro večer. Gledate N1 Dnevnik. Ja sam Maja Žeželj. Vest dana. Beograđani biraju novu gradsku vlast. Prema poslednjim informacijama glasalo više od 45% upisanih birača. Glasačka mesta otvorena do večeras u 8. Nekoliko hiljada slepih i slabovidih u Beogradu i ovoga puta moglo je da glasa jedino uz nečiju pomoć. Time je, kažu, uskraćeno pravo na tajnost izbora, iako se njegovo ostvarivanje stalno obećava. Beograđanka Nevena Jovanović, koja je na svoje biračko mesto otišla uverena da će posle obraćanja Gradskoj izbornoj komisiji biti omogućeno glasanje uz pomoć Brajeve azbuke, ipak nije glasala. Iako je, kaže, poučena prethodnim iskustvom, još pre mesec i po dana pisala Gradskoj izbornoj komisiji i dobila odgovor da će moći tajnog da glasa, to se ni ovoga puta nije dogodilo. Tako je Nevena, kako kaže, zbog kršenja njenog ljudskog prava, odlučila da ne iskoristi ni nečiju pomoć na glasanju. Nisam mogla tajno da glasam. U stvari, prvo sam im tražila, makar na Brajevom pismu, spisak svih koji su se kandidovali, makar to. Rekli su mi, ne, mi to nemamo. Onda su počeli da se izvinjavaju kako to ovog puta nije bilo, kako će biti sledeći put. Onda sam im tražila način da makar mogu da mi daju nešto čime bih prilagođeno mogla sama da obeležim. I eto mi se dogodilo da sam išla sa komšijom koji mi je zaokruživao, ali ja ni dan danas ne znam šta je zaokružio. A o izborima u Beogradu i posle Dnevnika, naime u 8 sati, počinje naš specijalni izborni program sa gostima u studiju i reporterima u najvažnijim izbornim štabovima.